Dobro vam večer, gledate Oko, moje ime je Vesna Damjanić-Branković. Sve stranke, odnosno liste, stavljaju ekonomiju na prvo mesto tema u kampanji. Ali kako misle da reše ekonomske probleme? Kako do novih radnih mesta, nižih cena, manjih akciza, poreza? Mogu li da obuzdaju evro, smanje administraciju, zaduživanje kamate? Gde se slažu, a gde se razlikuju? To su teme večerašnje emisije. A gosti emisije su potpredsednik SPS-a Dušan Bajatović, potpredsednik DSS-a Nenad Popović i glavni ekonomski strateg LDP-a Vladimir Kravčuk. Dobroveče vam, hvala vam što ste gosti Oka. Evo dakle, predizborna kampanja je, da li mislite da će vaše stranke imati ključnu ili bar odlučujuću ulogu kada je reč o kreiranju ekonomske politike kada se formira nova vlada? Evo, gospodin Kravčuk. Naravno, hvala. Dobro večer, hvala prvo na pozivu. Naravno da mislimo. Mi mislimo ovoga puta da se borimo na ovom našem tržištu, ovom izbornom, za izbore i mislimo naravno da osvojimo određeni broj glasova koji bi već predodredio da budemo članice nove vlade. Mislimo da naš program koji smo izložili više puta i koji je konstantan i koji je konzistentan sadrži elemente koji omogućuju da se u narednom periodu naravno ide ka rešavanju svih tekućih problema, ovih problema koje ste sada vi naveli. O njima ćemo konkretnije za koji minut. Evo, gospodine Popoviću, vi mislite da će vaša stranka moći da utiče na ekonomske tokove u sledećem mandatu vlade? Da, siguran sam da će mnoge stranke iz opozicije biti nosioci politike buduće vlade Republike Srbije i DSS sigurno želi da ima ključne ekonomske resore bazirane na ekonomskom programu koji smo doneli. Gospodine Bajatoviću, vi? Pa, mi smo i bili u ovoj vladi i resore koje smo mi vodili, mi u Socijalističkoj partiji Srbije očekujemo da će ljudi prepoznati pre svega ono što smo radili. Čak smo rekli da nećemo voditi klasičnu izbornu kampanju, nego ćemo i dalje raditi do izbora kao da smo, nešto se kaže, u punom kapacitetu, neka građani ocene ono što smo pričali. Ono što mi želimo da promovišemo u Srbiji jeste socijalna pravda i socijalno odgovorna država, ali to ne znači ekonomski neodgovorna država. Dakle, mi koliko možete budete socijalno odgovorni, koliko vam je velik GDP, onoliko koliko ste dobro uredili državu. I to će u stvari biti jedan pravac rasprave u kome mi želimo da otvorimo mnoga ekonomska pitanja, o nekim ćemo pričati večeras i u svakom slučaju računamo na naš uticaj. Pre svega na one resore gde će se raditi o podizanju društvenog proizvoda i zbrinjavanju, nažalost, velikog broja nezaposlenih ili socijalno ugroženih. Dobro, razgovarat ćemo upravo o tome i kako povećati proizvodnju i kako kreirati nova radna mesta, ali sada najaktuelnije je povećanje cene benzina. Znamo da za jedan litar plaćamo 150 dinara, da na akcize i poreze od toga izdvajamo do 70 dinara. Ako i u sledećoj vladi budete, da li ćete doneti neku odluku koja će uticati na smanjenje poreza i akciza? Da li biste mogli da razmislite? Znate šta, najlakše je sada reći, i to će svi da kažu, da, ja bih smanjio akcize, ja lično bih smanjio akcize, ali se postavlja na pitanje šta se nam prihodi u budžetu. Treba da znamo da se dobar deo penzije isplaćuje iz budžeta, toga ne možemo da pobegnemo. Ono čega možemo da pobegnemo jeste prekorbovanje i neefikasna državna administracija koju u prethodnom periodu nismo uspeli da se sečemo, da vidimo gde možemo da uštedimo, pa ako smanjimo budžet, onda možemo da smanjimo akcize i na duvan, i na alkohol, i na cigarete, tako da se radi o prihodu budžeta. Prema tome, dobro bi bilo da mi počnemo da gledamo kako trošimo budžet, da napravimo dovoljno uštede u budžetu, da nam državna administracija bude efikasnija, a onda možemo posmatrati šta je to što treba da uradimo, da smanjimo poreze i akcize. Jer najlakše je biti populistički orijentisan, ali kad gledate šta sve treba da zadovoljite iz budžetske potrošnje, znači, a ima i neopravdanih troškova, dakle, onda država mora da ima izvore prihoda. Ali bi bilo dobro da se malo razmotri, jer naftna industrija Srbije u značajnoj meri podigla proizvodnju, dakle, posle privatizacije. Da se razmotri smanjenje poreza i akcize. Umesto 650.000 tona, oni proizvode 1.000.000 tona, umesto 250 miliona kubnih metara gasa godišnje proizvode 450 i dalje je taksa 3%. Recimo, a trebalo bi da je 7%, što recimo u drugim zemljama okruženju. Pa bi recimo deo toga... Jel hoćete kažete, je li ima prostora za smanjenje ili nema? Ima, dakle, ukoliko bi se povećala državna renta, država bi mogla manje da ubira, recimo, od one nafte koje se proizvode u Srbiji. Dobro, evo, gospodine Popoviću, vaš stav? Pa, aktuelna vlada je povećala akcize 3 puta za vreme svog mandata. Od 2008. do 2012. 3 puta su povećane. I sigurno da ima mesta. Povećati akcize je u stvari najlakši način kako je premijer Cvetković i aktuelna vlada radila. Najlakše je podići akcize. A vaše rešenje? Akcize moraju da se smanje sa jedne strane. A s druge, samo da kažem, oni su sa nekoliko pogrešnih koraka smanjili dohodak u budžet. Pre svega,
potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Mi smo izgubili 500 do 600 miliona evra koje su mogle baš da idu u ovu cenu benzina. Znači, samo da preciziramo za benzin. Nije znači... smanjena javna potrošnja i odgovorno tvrdim, buduća vlada prvi od koraka koji mora da uradi, ja obećam to u prvih 100 dana ukoliko mi budemo vlasti, da će smanjiti akcize na benzin. Gospodine Kravčuk, je li ovo populizam? Ja ne mislim da je populizam ovoga puta, zaista. Mislim da smo se i na Koponiku gore svi složili sa ovim stavom, bar ovi diskutanti, ako ne već predstavnici vlasti. Znači, 50% cene benzina su porezi i akcize. Iz toga ne treba to samo gledati. Treba gledati pre svega ovu rashodnu stranu budžeta. Odatle početi, pa onda ići prema tome, prema ovamo. Znači, to je jedna stvar. I druga stvar koja omogućava, slažem se sa ovim, koja omogućava sniženje akciza, jeste sigurno i preispitivanje. Tu ne znam da li ćemo se složiti, preispitivanje ugovora privatizacije. Nema to veze s ugovorom. Gde može da država efikasnije, to nema veze s ugovorom. Znači, efikasnije govorimo, reaguje? Tako je, država može da... Ja ovde sad neću komentarisati ovo što je gospodin Popović rekao, koliko smo mi dobili ili izgubili preživajući na nekom evropskom putu. Ima mesta gde dobijamo, imamo gde gubimo, ali mi ne treba da se raspravljamo u Evropi. Dakle, mnoge stvari ne zavise ni od Evrope, ni od Amerike, ni od Nemačke, ni od Rusije, zavisi isključivo od onoga kako smo da li od nas zavisi da se preispita poreska politika, dakle i akcize na gorivo, ali šta je apsolutno sa PDV-om? Dakle, evo imamo samo primjer Hrvatske, nova vlada čim je formirana, odmah je povećan PDV sa 23% na 25%. Kod nas je 18%. Da li je to realno i kod nas da se pa evo, uradi? Ako mogu ja da kažem, izvinjam se ako je neko. Znači, akcize su u regionu sigurno najviše. Kada pogledamo zemlje oko nas. Sigurno. Rumunija, Bugarska, ovaj deo dole, Makedonija, Albanija. U celoj Evropi, kažem, u komšiluku, ajde da kažem, to nas najviše interesuje. To je s jedne strane. S druge strane, moramo biti realni. PDV je opet u celom regionu kod nas, u Srbiji, najniži. Ali opet kažem, treba gledati prvo onu drugu stranu što možemo da uradimo na potrošnoj strani, pa onda se prema tome opredeljivati. Evo, Hrvatska je podigla odmah na 23, pa na 25 posle nepunih mjesec dana, posle nepunih 100 dana rada vlade i nije nešto dobila time. Znači da možda čak i kad je niža, premda ja mislim da je PDV inače najpravilniji način raspodele poreza, ali možda se dobija, ako je niži PDV, možda se više nešto prode, kao što bi se više prodavalo i benzin, naravno. I tu se ostvari onda ekonomija obima. Koje je rešenje? Da li da se podigne PDV? Ja kažem, prvo treba... Prvo rashode, kako se troši, gde je budžet i šta sve ima u budžetu, kao što je rekao gospodin Bajatović. Šta sve ima, šta se nalazi i šta mora da bude, a šta baš i ne mora. Dobro, da. Vi, pa, PDV. Što se tiče PDV-a, ne može se PDV gledati posebno od svih drugih grana ekonomije. A da li je to najlakši način da se napuni budžet? Pa sigurno da je najlakši, ali kratkoročno. Dugoročno, na 4 godine, mora da se pre svega razmišlja o smanjenju javne potrošnje. Govoriti o povećanju PDV-a, a ne govoriti o smanjenju javne potrošnje je iluzorno. To su spojeni sudovi i bez toga nema rešenja. Hoću da kažem da jednostavno razmatrati tu meru posebno u odnosu na sve druge korake koje bi buduća vlada... Ali to ono što direktno bi građani osetili, zato... Sigurno, vidite da ne bi. Sigurno, to je samo jedan segment koji mora da se upotpuni u tom mozaiku svih elemenata koji treba da upotpune ekonomsku sliku. Znači, PDV o tome mora da se razmišlja, da li da se poveća ili ne, to je tema za razmišljanje, ali samo u okviru celokupne ekonomske politike buduće vlade. Gospodine Bajatović, vlada u kojoj ste i vi, odnosno vaša stranka, se žestoko protivila povećanju PDV-a u toku pregovora sa MMF-om. Čak je MMF i predlagao, vi povećajte PDV, ne morate smanjujete administraciju. Na kraju niti je povećan PDV, niti smanjena administracija. Pa ja ako mogu da iznesem privatno mišljenje sa velikim naslovom da to nije zvanični stav Socijalističke partije Srbije, to je moj privatni stav, ja bi MMF izbacio iz svih aktivnosti u Srbiji. Ali to je moj privatni stav. Dobro, Srbija sada i nema sporazum sa MMF. To je moje, ne, to nema nikakve veze s DSS-om. Zato što ja ne znam ekonomiju koja je napredovala uz pomoć MMF-a i ne bi sada da... Mnogo ćemo proširiti priču. Dobro, samo mi kažete za PDV. Za PDV, ja mislim da je to loša mera povećanja PDV-a. Mi inače imamo usporenu privrednu aktivnost. Znači, šta je nama problem? Nama je problem nedovoljno društveni proizvod. Recimo, Angela Merkel kad hoće da poveća znači, protok novca, ako ona se država najveći dužnik, a najslabija plaća, ona izmisli nekih 500 milijardi ili 1000 milijardi upumpa u privredu, ima agregatnu tražnju, ima izvoz i tamo nešto kreće što kaže naš narod da se okreće. A vi sad ovdje da uzmete milijardu i da je upumpate u Srbiju... Odakle da je uzmete? Pa nema veze, zadužite se. Ali ako imate dobru privredu, imate dobru privredu. Pa u tome i jeste problem ovdje u stvari. Kojim to privrednim granama?
koje su visoko profitabilne ili koje razvijamo ili koje imaju perspektivu danas veliku. Vi u Srbiji možete date pare. Ima i takvih preduzeća, ali slabo obaćamo pažnju njih. Verovatno ćete me kasnije pitati oko toga. Dakle, mislim da je povećanje PDV-a jeste kratkoročno moguće, ali vrlo loša mera. Zakočit će privredne tokove. Ono delo možda će u prvih mjesec, dva, tri dati neki efekat na povećanju punjenja budžeta. A posle toga potpuno sam siguran da će ta kriva da padne dole, da će punjenje budžeta biti manje. Ići će se ka sivoj ekonomiji, to će se sigurno dakle desiti, i prihodi budžeta umjesto da porastu na čak i na kratak rok, a kamoli na srednji i na duži rok, će u stvari pasti. Prema tome, ja ne vidim da se povećanjem PDV-a može rešiti. Opet se vraćamo na krajnje cilje. Ja mislim da će se oko toga svi složiti koji ekonomski razmišljaju. Bez reindustrializacije u Srbiji nema rešenja ekonomskih pitanja. Dobro, dakle, ali dok dođemo do industrializacije, ono što je reindustrializacija, dobro, pardon. Veliki problem, koji će svakako se suočiti vlada sa njim, iako nije u nadležnosti vlade, ali utiče, jeste kurs evra. Dakle, imali smo proteklih mjesec dana veliko jačanje vrednosti evra. Guverner rekao da je Narodna banka nezavisna institucija i da je sa premijerom i predsjednikom pričao o tome, ali da tu nema uticaja. Dakle, da li je dobar ovakav način formiranja kursa evra ili fiksni kurs? Dakle, ja se zalažem da Narodna banka Srbije bude samostalna, nezavisna, ali nikako sveta krava. Dakle, dobro, ali vlada svojim odlukama utiče na... Samo mi uzimate džabe vreme. Dobro, kažete. Znači, ne možete vi fiskalnom i monetarnom politikom da obezbedite nikakav razvoj. S druge strane, ne možemo mi pomeranjem kursa da obezbeđujemo interese čas domaćih proizvođača, što je ređi slučaj, a čas uvoznika. S druge strane, nemoj da pričamo o kursu. Šta je to u Srbiji skupo? Radna snaga jeftina. Energenti, EPS, Srbija gas prodaje, struja najjeftinija u regionu. Srbija gas prodaje gas 30% ispod cene. Ajde ovaj... Dobro, ali kakav kurs? Ali morate da znate kako mi dolazimo do kursa. Kod nas 10, 50 ili 100 miliona kad se kupuju u toku dana, pravi udar na kurs. Zato što nema dovoljno para. Nije tačno. Devizne rezerve su preko 10 milijardi. Način na koji se kurs brani i kako se koriste sredstva koja predstavljaju, a to privrednici u zadnje vreme često raspravljaju, kako se sredstva iz deviznih rezervi sada koriste, a mi ne znamo gdje su ona tačno raspoređena, i da li je skupa odbrana kursa, jeste. Znači, te pare, dobro, recimo 2 milijarde, mogu se da budu... Rešenje je sljedeće. Koje je rešenje? Da kurs ostane plivajući, ali ne može bez dogovora vlade i Narodne banke Srbije. Dakle, to mora da bude set mera. Osnovljena privredna aktivnost. Pa nije normalno da najbolja aktivnost u Srbiji dobro, banaka... Set mera da bude saradnja vlade. Samo moramo... Pa nisam ja na kvizu. Niste. Pa onda me pustite da kažem. Drugi, dakle, pa nekako reći će i oni. Dakle, bez seta mera to nije moguće. Dakle, mora se dogovore vlada i Narodna banka, a ne jedni u klin, drugi u ploču. Znači, ponavljam, ulazi u srpsku privredu nisu takvi da bi kurs trebao ovoliko da osciluje. Druga stvar, mi ne znamo kako tačno raspolažemo deviznim rezervama. To isto mora da se vidi. I vraćamo se na sve ono što smo svi zajednički ispričali. Mi treba da pravimo strategiju razvoja Srbije koja mora da reši ova pitanja. To ne može da se reši samo fiskalnom i monetarnom politikom. Dakle, plivajući kurs, odbrana ova da ne bude skupa i mislim da bi ga trebalo zaustaviti negdje na 100. Ja ne bežim od dinara, mislim da dinar treba da ostane nikakav dvolutni sistem i treba sada da imamo dinar, ali mislim da se ovako kako radi Narodna banka Srbija u ovom momentu ne podržavam celu priču. Gospodine Kravčuk, vi, vaša stranka se zalaže upravo za dvovalutni sistem koji je gospodin Bajatović pomenuo. Dakle, i evro i dinar da budu u opticaju. Evo samo bi malo ipak i na ovome rekao. Znači, kurs o kojem toliko govorimo jeste samo pojavni oblik nečega, a to je stanja zdravlja privrede. Tako. Znači, on se pojavi kao nešto što je rezultat nečega što se dešava u samoj privredi. I zato tako proizilazi. A mi to pritko branimo. A mi to na taj način branimo, kako smo rekli. Narodna banka Srbije je naravno odgovorna samo za jedno, kao što znamo, tako da očuva inflaciju. I to je njen zadatak. U kursa se mi mnogo bavimo. Mislim da se bavimo na pogrešnim stvarima. Mislim da treba da se okrenemo zaista onim da uredimo jednu modernu i efikasnu državu, da uredimo institucije, da kažemo prvo, znate, kad kažem šta bi prvo radio, nema, sad treba, sve je prvo, sad je sve prvo. Znači, rebalans budžeta, urediti javnu potrošnju, javna preduzeća, subvencije smanjiti, evo malo pre bilo reći o subvencijama, o velikim dupitašima. Je li uvesti evro, to piše u vašem programu? Razmišljati i o tome, naravno. Pogledati koji set mera će biti tada pripremljen. Šta ćemo sve uraditi, šta ćemo uspjeti u tih 100 dana. Ja kažem, obično da ovoj novoj vladi koja bude formirana nakon ovih izbora, bit će s jedne strane lako, po znacima navoda lako, ako bude sastavljeno od ovih stranaka gdje ćemo i mi učestvovati, a to ima svoj zadatak. Zadatak jeste, to je ovo što je dobijeno
ova deklaracija o pridruživanju, tako? I to je, znači, pravac Evropa. Znači, tamo je nabrojano u 61. tački je nabrojano... Dobro, kako će Evropa gledati na to da mi uvodimo euro kao sredstvo plaćanja? Ipak treba ispuniti određene kriterijume da bi se euro uveo. O tome će biti, naravno, razgovor i sa Evropom i bez Evrope, naravno, apsolutno. Dobro, gospodine Popoviću, kurs fiksni ili plivajući? Da, pa kurs treba naravno da bude plivajući. Ali kurs evra je uvek odraz stanja u privredi. I ne možete u lošoj privredi imati jak kurs. I preveliko branjenje ovog kursa je loše za domaću privredu, a izuzetno dobro za uvoznike. Naravno, ja znam da se svi građani boje, jer su svi zaduženi kreditno, svi su vezani ili za euro, ili za dolar, ili za švajcarski franak i to bi bio direktan udar na njih. Ali mora se kaže, ovaj kurs ne štiti domaću proizvodnju, ovaj kurs mnogo više pogodi uvoznicima. I treba voditi računa da intervencije Narodne banke budu isključivo u funkciji održanja, očuvanja i moguće rasta domaće privrede. Da, ali guverner bi vam rekao da se sad da interveniše se s obzirom na ponudu i potražnju. Pa to nije istina. Zašto oni intervenišu? Kad bi bilo samo ponuda i potražnja, bio bi drugačiji kurs. Naravno, ni ne treba dozvoliti da on ode na 200. Sprečavaju prevelike oscilacije. Ali mislim da oni previše intervenišu, mora da se pusti kurs da bude zaista realan odraz stanja u privredi. To bi značilo da bi euro bio daleko više vredeo. Pa bio bi veći, ali on bi pomogao domaćoj privredi i na nekom periodu od godinu, godinu je, da. Isključivo. Da, izvozno orijentisano. Ali se postavlja pitanje, znači, po meni, šta je problem? Mi nemamo dovoljni kapacitet. Kod nas 10, 20, 30 miliona evra kad se kupuju toku dana ili dolara, pravi vam problem na kursu. A to je to, da nema dovoljno novca na tržištu? Nije tačno, nema dovoljno novca. Novca ima, banke imaju 2 milijarde, da li, napolje nosta računa i 130 milijarde u repo operacijama. Samo da vam kažem nešto. Kad je bankama u nekoj zemlji najbolji posao, oduzimo je hartije od vrednosti države, onda tu nešto nije u redu. I banke u ekstra profitu, a privreda u minusu. Tu nešto nije u redu. I sad uzmite malog privrednika iz srednjeg u kojeg se kunemo, pošto velike sisteme manje više nemamo. Evo, ja sam stručnjak za velike sisteme, pokušavam da ih oporavim što više, jer nema malih i srednjih bez velikih. Pitajte malog i srednjeg privrednika šta mu treba. Hajde da probamo kratkoročne skupe kredite da pretvorimo u dugoročne jeftine. I to je način da se pomogne preduzetničkom kapitalu u Srbiji. Je li to deo vašeg programa? Upravo za pomoć malim i srednjim? Ja recimo smatram da mora se postigne novi dogovor sa bankama koje rade u Srbiji. To nisu domaće banke, to su strane banke koje su samo osnovane ovde kao domaće banke, a sve su im centrale negde drugo. Oko toga, bar 30% recimo njihovih plasmana moraju da budu dugoročni i jeftini plasmani. Jer rade u zoni ekstra profita sa relativno malim rizikom. A druga je stvar, da li mi sad možemo da odgovorimo na zahtev formiranja razvojne banke, agrarne banke, da napravimo sistem subvencija pre svega u poljoprivredi i neke druge stvari. Za sistem subvencija u poljoprivredi, pa ne treba nam to Amerikanci, Nemci ili ne znam neko, to možemo da uradimo sami. Da napravimo razvojnu banku sa 400 miliona evra, to nije moguće. Znači, rešenje jeftinije. Treba nam 2 milijarde ove godine, 2 milijarde iduće godine. To država mora da nađe način da nađe te pare, pošto nemamo domaći bankarski sistem. Makar se država zadužila i plaćala deo kamatnih obaveza, ali da 2 milijarde, recimo, ove godine kao domaće investicije i 2 milijarde evra iduće godine upumpamo u selektivno odabrane projekte, pre svega u poljoprivredi, energetici, delu infrastrukturnih projekata, znači to na Dunavu i na ovom koridoru se završi, i delu hemijske. Ovo se dosta podudara sa onim što piše i u vašem programu, upravo o reindustrializaciji i pomoći malim i srednjim preduzećima. Ono što želim da kažem, ja ne verujem u taj veliki dogovor sa komercijalnim bankama, jer one imaju svoje interese i teško da ćemo mi u ovoj ekonomskoj krizi, čiji je epicentar u Evropi, moći da pritisnemo njihove filijale koje se nalaze u Srbiji. Ja mnogo više verujem u to da mi treba preko razvojne banke u Srbiji, razvojne banke u Vojvodini i razvojne banke za Kosovo i Metohiju, da baš upumpamo tih do 10 milijardi evra. Ali odakle taj novac? Pa dobro, sad ćemo reći. Ali da se uključa stvar je baš pomoć malim, srednjim i velikim sistemima također, jer i oni imaju isti problem likvidnosti. I suština je, mi smo i to predložili u programu, da ti krediti moraju biti na rok od 5 do 10 godina i minimalni grace period od 3 do 4 godine. Ili zašto 3-4 godine grace period? Da bi te 3-4 godine preduzeća mogla da se relaksiraju od
plaćanja svih ovih od svih kamata i drugoga, a tek od treće, četvrte godine... Dobro, ali dakle novac plaća. Za tu banku. Mi smo predložili u našem ekonomskom programu da danas možemo zajednički sa Ruskom federacijom da formiramo razvojnu banku, o tome smo vodili razgovore, takođe i izvoznu banku koja bi koristila sve potencijale vrlo zdravog dela srpske ekonomije, pogotovo znači, u poljoprivredi. Znači, ruski kredit, to bi faktično bio ruski kredit. A to su ruske investicije u vrednosti od 10 milijardi, jedan deo bi bio krediti. Znate šta? Sve države su se u Evropi zaduživale u ove 3-4 godine. Razlika je samo u tome da ni jedan kredit nije skup ako se ulaže u domaću. Ruski? Zašto se ulaže u domaću proizvodnju? I jer ta proizvodnja kada radi, ona može da vraća te kredite. Jel imate vi garancije? Prosto kad kažete ruski, imate garancije sad, da će Rusi... Sada ću reći zašto ruski kredit. Pa zato što su Rusi jedini danas, osim Evropske unije, zainteresovani za razvoj srpske ekonomije, ali imaju najveću investiciju. U Nisu sarađuju sa Srbijagasom, kreće izgradnje Južnog toka. I oni su, imaju Lukoil, imate druge ruske kompanije. Sogaz, i oni su, Sogaz osiguranje. I oni su zainteresovani za zdravu srpsku ekonomiju. Rusija, samo da vas podsjetim, pre dva meseca, Kipru, koji je 10 puta, 12 puta manje od Srbije, dala kredit od 2,5 milijarde evra. 1,250 plaćeno u decembru, 1,250 plaćeno u januaru. Malom Kipru, sa kojim nema ovako duboke ekonomske interese. Evo, samo gospodin Kravčić da mi kaže, dakle, isto, dakle, mala i srednja preduzeća, svi se kunu to da je to sada šansa i da se moramo krenuti sami sebi. Šta vi predlažete? Kako pomoći tim preduzećima koja grcaju dugovima jer im država ne plaća na vreme? Jeste. Znači, upravo ono što sam rekao na početku, to je prvo treba srediti ovu desnu stranu. Desna strana je potrošna strana. Evo, malo pre smo naveli nekoliko javnih preduzeća ili neku misiju da navede, koje imaju ogromne dugove. Znači, para ima i ovde, samo se pogrešno smeravaju. Govorimo o gubicima javnih preduzeća. Tu je i Železnica, tu je i Srbijagas. Tu je Srbijagas baš i nije. Tu je i JAT, tu su i tako dalje. Dobro, znači, ali javni sektor duguje privatnom tako sektoru. Tako je. I to nije tačno. Država, znači, država zapošljava trećinu sigurno svih zaposlenih i dugo je. Država bi morala prva da izmiruje sve svoje obaveze i da se ponaša u skladu sa zakonom. Mi smo odavno predlagali kako da se plaćaju porezi kada se izda faktura ili kada se naplati i tako dalje i tako dalje. Znači, puno mera ima koje mogu da pomognu i malim i srednjim, boga mi i velikim preduzećima. Male i srednje preduzeća, podsjećam samo da je to jedna od primedbi kada smo sada dobili ovo pridruživanje, je li tako? Znači, od tih 40 primedbi, jedna se odnosi i na to kako se tu ponašamo dosta neelastično kod malih i srednjih preduzeća, ne podstičemo ih, odnosno ne oslobađamo tu ogromnu inicijativu ljudi. Kažu da su oni najveći gubitnici u ovoj krizi. Koji su najveći gubitnici u ovoj krizi? Ne oslobađamo tu veliku inicijativu ljudi da nešto rade na način na koji mogu da privređuju i da budu održivi razvoj, što bi rekli. Evo, izvolite, dakle, ali kako prekinuti taj lanac dugovanja? Pa mi prvo treba da prestanemo posmrtamo preduzetnike, lopove i kriminalce. To prvo treba da radimo. Ona druga stvar, zato što kod nas koji je uspešan, pa mi se plašimo bogatih ljudi u Srbiji. Mislim da je to glupost. Nije sramota imati, sramota je krasti. Ne mora bude bogat, može da samo pa, da živi. A ne, pa kod nas je, znate šta, kod nas je 100.000 evra bogatstvo. Dobro, ali zaradi, kako pomoći preduzetniku? Samo ako mogu, samo sam hteo da objasnim ovo. Mi ne možemo, zato što gušimo. Mi smo stvorili u državi jedan sloj administracije koje je većinski, ima ih više nego radnika. I oni imaju druge interese. Ti interesi moraju da se poraže. Znači, mora dođe do interesa svet rada, ali proizvodnog rada, a ne do koji troši. I to je ogroman problem. Pogledajte gde su kod nas problemi. Hajde primenite zakon o prostornom planiranju. Gde nastaje korupcija? Giljotina propisa nije urađena. Čekajte, giljotina propisa da li je urađena ili nije. Ja govorim o interesima kako se oni u sociološkom smislu uređuju u društvu. Dalje, kad su u pitanju veliki sistemi, prvo mora se završiti sa ovim pričama o stečajevima u privatizaciji koja sama po sebi bila loša. Stečaj nije način da neko umre, nego da oživi. Znači, stečajevi traju po 10-15 godina, bre, pljačka se u njima, niko ne vodi računa. Dobro, to nije vest, to smo sve vreme znali. A nije to vest, ali neko mora se pozabaviti s tim. Vi pričate o poravku ekonomije Srbije. Šta bi bilo da mi nismo preuzeli Azotaru? Sad može da radi. A što nije moglo raditi pre 3 godine? Mnogi su vam zamerili na to. A mnogi su nam zamerili zato što... Znate šta sam ja radio? Mi smo imali eksperiment. Srbijagas se ponaša kao fond. Tamo gde su bile velike dugovanja prema Srbijagasu, mi smo ta preduzeća uzeli, restrukturirali i doveli do investicije. Šta smo pogrešili? Svugde imamo plus. Kad je nastao problem? Kad država nije mogla da se opredeli. Da li je javni sektor taj koji može da investira ili nije? Da ne širimo samo priču. A kako ne širimo? Pa već to odgovore. Ne, izvinite, molim vas, bez razvijanja javno-privatnog partnerstva
I kad prestanemo da mislimo da je svaki dodir državnog i javnog isključivo lopovluk, što je najčešće u velikom broju slučajeva jeste slučaj, i onda ćemo početi ispravno da razmišljamo. Dobro, da ne pričamo o lopovluku, da pričamo o javnom dugu koji je dostigao zakonski maksimum 45%. Dakle, gde naći način da se taj novac vrati, odnosno kako vratiti toliko zaduženje države i dugove koji su nastali? To može da vrati samo domaća privreda. Ne postoji čarobni štapić. Samo domaća privreda može to da vrati. Znači, da bi ona oživjela... Da li ima kapaciteta? Jer mnogi kažu da se država prezadužila i da će naredna vlada doći u problem sa tim da otplaćuje te dugove. Pa kad mi ne biste svaku sekundu prekidali, možda bih mogao i da kažem. Ne može niko da vrati javni dug osim domaće proizvodnje. Znači, moramo učiniti sve da oživimo domaću privredu. Nama je potrebna nova industrializacija. Danas na jednog zaposlenog u privredi imate de facto plus minus 10% jednog penzionera i jednog zaposlenog u javnoj upravi. Ne može ni jedna privreda, nemačka privreda to ne može da izdrži. I tu je potrebna sledeća vlada i verovatno ona druga moraju da učine velike korake u restrukturizaciji javnog sektora. Apsolutno. Naravno, uz veliku podršku socijalnim svim ustanovama, kako bi taj socijalni moment bio sveden na najmanju moguću meru. Ali još jednom da ponovim, jedini koji može da vrati dugove. I sve, mi možemo pričati što hoćemo, dok ne pokrenemo domaću privredu, dok ne budu fabrike radile, dok ne budu imali zaposlene ljude i dok te fabrike ne budu zarađivale i od te zarade vraćale kredite, ne postoji drugi način. Znači, jedino što može pomoći Srbiji u sljedećih 4-8 godina je potpuno nova industrializacija svih sektora. To bi se reklo ukratko, moramo odmah da preduzmemo strukturne reforme. To je u najglobalnije kad se kaže, to obuhvata sve ovo što su kolege sada pričale, apsolutno. I zato kažem, ta nova vlada mora da bude pre svega hrabra vlada. Lako je zato što ima cilj. Cilj jeste ulazak u Evropu. S jedne strane, s druge strane, ne znam da li treba majora Gavrilović ovde citirati. Znači, ta nova vlada, ne verujem da će da dočeka i drugi mandat, ali mora to da se uradi. Jednostavno, zato što je situacija toliko ozbiljna, vidi se već iz ovih izlaganja, ne znamo šta bi pre... Ne znate šta bi... Ali kad biste došli, dakle, ušli u vladu, koje javno preduzeće biste prvo prodali? Da biste ispunili ove ciljeve i napunili kasu? Prvo, ne mora pašnja se prodaju. Tako, može nešto da ostane, a nešto se privatizuje, ali na onaj način da ostane država negde i dalje unutra s onim jednim većinskim. Aerodrom, Galenika. Prodavalo se dosta. Kažem, ne mora odmah sve tako da se ide. Znači, prvo subvencije ne bi davali više javnim preduzećima dok ne naprave svoj program oporavka, odnosno restrukturiranja, apsolutno. To je jedna stvar. I druga stvar, ne mora sva preduzeća da se privatizuju do kraja. Mora država i dalje da ima negde neki svoj glas, odnosno da kontroliše kako to ide dalje. I treće, ne mora baš odmah ako se ide u privatizaciju se prvo privatizuju prihode. Ne mora odmah da se, znate, bilo je ovde Beogradski vodovod i kanalizacija, pa prvo će neko da uzme pa baš naplatu. Prihodi. A ne kanalizacija. Gospodin Bajatović, jer biste vi prodali javno preduzeće? Neka bih, ali većinu ne. Recimo, Srbijagas ne bi nikad prodao. Telekom, Bože sačuvaj. To je način da budemo u neokolonijalnom odnosu. Dobro, koje biste prodali? Pa ne znam, ja bih volao da neko uzme Srpsku željeznicu, ali ja sam i protiv toga. Znači, mi moramo jednom se dogovorimo šta nama treba infrastrukturno kao državi da se mi održimo, da imamo samostalnu ekonomiju. Ne govorimo o ekonomskom patriotizmu. Šta treba uraditi s javnim preduzećima? Mislim da podhitno treba korporatizovati javna preduzeća, a to manje više ovo što vi govorite. Oni treba da izađu iz sistema socijalne zaštite. Znači, i danas ja kupujem gas po 2 dinara, prodajem po dinar, i onda me pita neko da li gubite na supstanci. Da, ali moramo da kažemo, troškovi za socijalne namene moraju da se budžetiraju, da budu jasni, da budu transparentni i onda može 30% jeftinije. Ali se zna ko će to platiti. A ne da imamo, samo izvinite, molim se, šta je ovde problem? Što mi svi se bečimo na javni sektor, a u stvari skriveni deficiti, odnosno fiskalni deficiti u potrošnji su upravo u javnim preduzećima. E sad je to MMF provalio i sad imamo problem dobro, s MMF-om. Dobro, gospodine Bajatović, samo još minut, evo za gospodina Popovića pitanje. Dakle, javna preduzeća, ali biste vi prodali neko javno preduzeće? Ova preduzeća koja donose dohoda kao što je Telekom, ni u kom slučaju, pa oni donose svake godine. Nema nikakvog razloga. Ne treba prirodne monopole, Srbijagas, EPS, EMS, ne treba prodavati. A šta sa javnim preduzećima? Možda deo, pa posle, kroz 4-5 godina kad budu veće cene, 5-10%, naravno treba ih prvo korporatizovati, odnosno privatizovati. Ali ima jedna stvar koju moram da kažem, to je najvažnije da u te neke segmente gde imamo javne preduzeća koja nisu profitabilna, uključimo pre svega ovaj model javno-privatnog partnerstva. Tu smo se svi složili. Hvala vam. Hvala vam najviše na učešću u emisiji Oko, poštovani gledalci. Vama hvala što ste nas gledali. Ostanite uz RTS i verujte našim očima.